Beži Toki. Beži Toki. Beži, beži. Daj, Todore. Daj, Todore, ti si veliki dečko, daj devojčica. Pa dobro, ona je devojčica, ona ti je gošća. Što si ljubio? Ona ima dve. Pa malo pre ti je nudila, nisi hteo. E sad, kasno je. Daće ti one. Jo, pa je. Joj, nemoj to tako. Dobro, dosta ima da sanja ovo. Dobro, Todore, dosta, Todore. Kraj. Dođi kod baka. Kako je jurio ona, vriska beži. A smeje se, smiješno je na što to radi. Eto, kod baki se daš zaštitu. Todor razgoropadio se. Beži. Beži sa bakom. Beži sa bakom. A mi njega da plašimo. Znaš mi njega... Beži. Čekaj. Čekaj.